ho, nije vas dugo bilo na Stare pruge kanalu. Živ sam. Nisam umro. Nisam se ni pripremao za ovaj klip. Ne znam šta da pričam. Tako da, samo ću da lupetam neke gluposti i kako ispadne posle ću samo to da vidim. Šta ja radim u životu? Zašto ne snimam? Zašto me nema 3 godine? Skoro 4. Sad pokušat ću da odgovorim na to pitanje, jer sam mogao 5 puta da se vratim realno, ali me mrzelo, da se ne lažemo, a i generalno za 3 godine, evo sad mi se bliži 18. rođendan i generalno mnogo sam se i ja promenio, verujem da ste se i vi promenili ako se neko uopšte seća ovog kanala. I kao što vidite, počeo sam da pušim, imam već 2 godine. To nije bio slučaj kad sam snimao za Stare pruge kanal, zašto sam bio 7. razred, logično. Šta se promenilo u ovih par godina i zašto sam ja odlučio da sad, posle 3 godine, da se setim, Stare pruge kanal postoji i mogu bi da objavim nešto, znaš. Pa, recimo, ovako. Ja sam hteo da se vratim još, slagaću vas, 2023. Tad sam već uveliko bio srednja škola. Međutim, šta je bio problem tu? Što ne samo da nisam mogao da se vratim tada, nego ja sam tada hteo da vam otkrijem svoj pravi identitet, znači da ne nosim ove gluposti na glavi, kako je. Hteo sam da otkrijem svoj pravi identitet i ipak sam odlučio da to ne radim. Zašto? Pa, razlog je jednostavan, zato što poenta ovog kanala nikada nisam bio ja kao ličnost. I mislim da ništa generalno ne bi promenilo to kad biste vi znali ko sam ja. Ja verujem da nikog ni ne zanima realno. Prošlo je neko vreme, dosta sam i sazreo, a takođe, nešto sam naučio u ovih 3 godine, koliko me nije bilo, jeste da je generalno i bolje kad si nevidljiv. Bolje kad si nevidljiv, kad ljudi ne znaju prosto ko si ti i kad se ne eksponiraš javno ili bilo kako. To sam shvatio na teži način, ali sam shvatio. Prošao sam kroz mnogo toga, imao sam devojku, 1,5 godinu dana, jako teška i toksična veza i nikom ne bih preporučio da ima takvu vezu. Počeo sam da gledam drugačije youtubere, počeo sam da se drugačije ponašam, prošao sam za svojih 17 godina, zaista mogu da kažem da sam mnogo toga prošao za 17 godina i da bukvalno mogu da kažem da je ovih 2 godine, 3 godine koliko nije bilo, da je bukvalno mi život, može film da se snime o tome šta sam sve ja živao, ali to je apsolutno nebitno. Pa, da krenemo ovako. Ko sam ja? Moje pravo ime i prezime i moje kako izgledam vam neću pokazati ni u ovom videu, a verovatno i nikad. Ali, ko sam ja? Mogu vam reći da sam jedna čudna persona. Pa čim snimam za YouTube i evo sad sam u, ne znam ja koliko je sati, u 12 sati uveče ja pričam sa kamerom. Ali, nije to poenta. Poenta je da i dalje volim vozove, parne lokomotive, mada sam malo proširio vidike i shvatanja o svemu tome. Mnogo sam i drugačije shvatam sve to nego što sam to shvatao pre 3 ili 4 godine ili 5 godina, ne znam ni kada sam počeo da snimam. Mnogo drugačije sve to shvatam, nije više to ista priča kao što je bila pre 5 godina, ne bih baš sve što sam pričao tad pričao i sad,
Da li gledam Thomasa? Ne baš, u poslednje vrijeme nemam vremena. Čitam knjige, spremam se da završim ovu srednju školu, pošto završavam ove godine, sledeće tačnije, 26. I ne znam šta bih vam još rekao. Osim što završavam srednju školu, imam i druge obaveze, treniram, imam svoje društvo, imam devojku, drugu. I prosto, niko njih ni ne zna za ovaj kanal, to je isto poenta što sam htio kažem. Bukvalno, kad sam snimao za ovaj kanal, imao sam osjećaj kao da živim dvostruki život. Znači, danju sam ime i prezime, a noću sam stare pruge. I sad, to nisam mogao da nastavim tako da se ponašam. Prosto, išao sam i u srednju školu, imao sam drugačije društvo sam promenio, ljude s kojima se družim. Prošao sam kroz razne periode, kroz depresiju čak. Prošao sam kroz jako toksičnu vezu. Prošao sam kroz još mnogo toga što ni ne mogu da vam pričam pred kamerom, mogu samo reći da sam par puta zamalo izgubio živu glavu. Tako da, svašta se dešavalo u ovom gradu i u mom životu. Takođe, dosta informacija koje sam vam dao o sebi tamo negde početkom 2020-ih, da se tako izrazim, nisu istinite. Znači, dosta sam vas slagao o sebi, zato što sam se zaista trudio da mi ne saznate identitet. Lagao sam iz kog sam grada, lagao sam, pola toga sam lagao, da budem iskren. Evo sad vas ne lažem, iako je teško verovati nekom ko vas je već lagao, sad vam stvarno kažem da vas ne lažem, znači zaista sve ovo što sam vam ispričao mi se desilo. Što se tiče stare pruge kanala, ne znam, verovatno ću nastaviti, ne u skorije vreme, ali nastavit ću. I kako će izgledati kanal, to ne znam. I neću pričati više toliko o vozovima, pošto mislim da je to nije više toliko ni interesantno da se o tome priča. Meni jeste, naravno, ja bih pričao o tome, ali ko će to da sluša? Nego pričat ću malo i o politici, jer kao što vidimo da je u Srbiji trenutno pa maltene građanski rat. Imamo jednog budalu, kretena, idiota na vlasti i idiote oko njega koji obitavaju tu, koji napadaju ženu koja je izgubila dete. Zaista, država Srbija više izgleda na neku bajku, nego na stvarnu državu. Znači, više kao da čitate neki roman ili neku lošu seriju, film da gledate. Mada bih ja, pre nego što kažem seriju, film, rekao bi više neki loš crta. I sad, poenta priče jeste da treba da se boriti, naravno treba podržati studente, jer su oni budućnost Srbije, sigurno nije Ćacilen budućnost Srbije. To je prošlost Srbije, to su 90-te. A kao neko ko nije živeo 90-ih, mogu vam reći da 90-te sigurno nisu budućnost. Ja sam rođen 8 godina posle 90-ih. I to je u principu ta priča. Želeo bih da ostanem u Srbiji, mada to deluje jako teško sad u poslednje vreme, pošto Srbija više nije ona ista zemlja koja je bila pre par godina. Podela u društvu je jako velika. Za vas koji niste iz Srbije, znam da vas ima dosta. Srbija je trenutno pod nekom vrstom autokratije. Znači, dakle, u Srbiji nema demokratije već pa skoro 14 godina. A i ta demokratija koja je bila pre toga, bolje da nije ni bilo. Dakle, Srbija već 14 godina trpi
razne udarce po pitanju Kosova, po pitanju demokratije, po pitanju Ruske unije, Rusije, istoka, zapada, severa, juga, sa svih strana. I država je rasprodata, država je pod kontrolom mafije. Dakle, kod nas nema ono kao kod vas, pretpostavljam u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, dobro, Bosna manje više, Crnoj Gori, Makedoniji i Makedonija manje više, Mađarskoj, ajde da kažemo, da se sad ovde boriš protiv kriminala ili da država ima svoju mafiju. Ovde ne. Ovde mafija ima svoju državu. Ovde je Don Boss vlada državom, znači mafijaš, vođa mafije je ujedno i vođa nacije. To je problem naše države. Ja se izvinjavam, upala mi je familija u prostoriju, to se inače dešavalo i dok sam snimao da vole da upadnu tako nenajavljeni, bez da kucaju. Nije to bitno u svakom slučaju. Gde sam stao? Nije bitno u svakom slučaju. Poenta priče je da je Srbija u teškom kanalu, da se ne izrazim drugačije, da u Srbiji, nije samo što vlada mafija, to manje više, nego što ljudi su primorani da glasaju za vlast. Nemamo izbore već 14 godina, od 2012. su bili poslednji koliko toliko demokratski izbori u državi. Posle toga, bukvalno izbora ko da nema, zato što se unapred zna pobednik, pravila određuje onaj ko vrši vlast i država je u potpunosti pod kontrolom mafije, to sam već rekao. I izbori ne samo što se kradu, nego se dovode i ljudi iz Bosne da glasaju. Mrtvi glasaju, to mislim da imaju u drugim državama, ali ne samo što i mrtvi glasaju, nego mnogi su i plaćeni da glasaju, mnogima se preti da će izgubiti posao ako glasaju, opozicija je proganjana, gotovo da je i nema, koji god protesti da izbiju, uglavnom policija reaguje brutalno, brutalno uguši proteste. Kako se zove, svi koji su protiv trenutne vlasti se smatruju izdajnicima i stranim plaćenicima, špijunima, šakom jada i tako dalje. Sad poenta isto, ne samo što je Srbija razorena, nego osim toga što su protesti koji traju već mesecima, sad i godinu dana već traju, i koje naravno vlast pokušava da uguši represijom, policijskom brutalnošću, slanjem batinaša, nego takođe mnogi iz opozicije nisu primetili da im je ovo šansa, nego su nastavili da glume budale. Takođe ima dosta njih iz opozicije koje vlast zapravo kontroliše i koji su zapravo ubačeni elementi trojanski konj. A poenta je isto i što bukvalno nema više, ne samo što nema ni neke partije koja bi mogla da se suprotstavi vladajući, nego nema nikakve liste, niti išta što bi moglo da se suprotstavi njemu. Jedino studenti su tu koji bi mogli da obore ovog ludaka sa čela države. Osim toga, dosta političara koji su bili protiv ove vlasti, koji su je direktno ugrozili, su izgubili svoj život. Sad vi zaključite kako. Da li je to bilo slučajnost, da li su imali srčani udar i da li su izvršili samoubistvo u Dunavu ili ih je neko bacio na Dunav, zašto je malo teško da zakoljete samog sebe, znate, i da izvedite sebi sve organe, znači da treba sebi izručite i da je to samoubistvo, to je malo nemoguće. Takođe nemoguće je i da vaš otac koji hoće da razjasni zašto ste mrtvi, takođe nestane, takođe čudno da kad kažete da se Srbi sa Kosova više boje vlasti u Beogradu i lokalnih Srba na Kosovu, srpske liste, da se više boje njih nego što se boje Albanaca.
da vi par dana posle toga budete upucani 10 puta pištoljem u leđa. To je isto malo zabrinjavajuće i malo čudno da se to desi. Takođe je čudno da je vaš kum bude ubijen zato što je pričao protiv režima 4 godine ranije. Takođe je čudno da ako ste napisali nešto protiv vlasti, bili ste novinar koji je objektivan i piše protiv vlasti, kritikuje vlast ili bilo na koji način kritikuje trenutno stanje u društvu, malo je čudno da vam kuća bude odmah zapaljena, dobijete pretnje, da vam crni džipovi bez tablica kruže oko kuće, takođe je čudno. I čim je vlast postala ugrožena, da vi napravite bukvalno kamp ispred Skupštine, gde dovodite svoje pristalice i da je bukvalno na ulicama Novog Sada, ulicama Beograda manje više, da je bukvalno rat. Da se bukvalno građani tuku na ulici, s jedne strane ćaci i sa druge strane blokaderi. Tako da li Srbiji ima spasa, to je pitanje za nekog drugog, pošto ja i dalje nemam 18 godina, ne mogu da glasam, ne mogu ništa. Ali mogu da kažem da definitivno Srbija nije na dobrom putu. A pitanje je da li je to ikad i bila. Prošlo je neko vreme. Od kako traju i protesti. I sad je poenta da vlast raspiše kakve takve izbore, da izađe na njih i da vidimo ko će da pobedi. Neki kažu da čak i ako budu krali izbore, da čak ni tad neće dobiti. Ja ne znam šta da mislim o tome. Stvarno je teško bilo šta misliti o tome. Zato što malo je komplikovano to, pošto svaki put oni osvoje po 50, 60, 70% na izborima, zato što izbora gotovo da ni nema, zna se pobednik. Tako da vidjet ćemo, bukvalno ništa ne mogu da obećam, niti bilo koji iz Srbije može bilo što da, čak ni vlast ne može da obeća šta će da se desi u narednom periodu. Ali, pravda će nas valjda stići i to je jedino bitno. I to je to što se tiče politike, možda još budem pričao o tome. To je to u principu. Nadam se da je neko ovo bar odgledao do kraja. Da li će se stare pruge nastaviti? Moguće. Da li će se nastaviti u onom obliku kakav je bio 2022. prve i 20. Verovatno ne. Mislim 100% ne. Nisam ni ja više onaj isti mali pruga koji je snimao. Sad sam se ja dosta promenio, a i vi ste se promenili, mislim, tad ste imali, svi kada gledam ono ko me pratite, toga imate po 90 godina, sad dosta vas ima i po 14, 15, 16, 17, a neko ima i 18, znači sad je totalno neka druga priča, mislim da ona J.D. Company i njegov brat, da oni sad imaju po 18 do 20 godina, znači to su odrasli ljudi sad već. Tako da, to je to što se mene tiče. Vidimo se valjda nekom drugom prilikom. Pozdravite kod kuće.